Poštovane koleginice i kolege, dragi umetnici, poštovani sugrađani, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da otvorim ovu posebnu izložbu pod simboličkim nazivom Tigar Tajer su ljudi, ali i pod suštinskim tim nazivom. Ova izložba pokazuje jednu drugu stranu medalje, drugačiju od onoga kako nas drugi obično vide. Ona pokazuje da naši operateri, mikseraši, konfekcioneri, inženjeri, osim što umeju da prave veoma kvalitetne gume, koje takođe možemo da vidimo ovde u prvom delu, imaju i jednu drugu, nežnu umetničku stranu. I kako reče Andrija, naš pesnik, morat ću da ga citiram, među koricama našeg kataloga nalazi se vrednost koju smo najpre otkrili u sebi, zatim smo i dozvolili da bude iskazana kako bismo je darovali vama, dragi posetioci naše izložbe. U konačnom, fotografije koje ćete vidjeti na narednim stranicama, kao i platna, izložene eksponati, stihovi i pisana reč, govore o ljudima. A Tigar Tajers čine upravo ljudi. Hajde da zajedno otkrijemo te lepote i vrednosti druge vrste koje nam pružaju naši zaposleni. Uživajte i prijatno večer vam želim.